moją serce wita muzyka. Nie ma wera, nie druga nica. Moje serce osób noty, jedna dusza batańska. O Karolajna. Znaš šta, ne volim tu pesmu uopšte. Ne voliš? Da. A znaš kako... Ima jako malo opeva, ne znam zašto. A stvarno tako lepo ime, stvarno ne znam zašto ima tako malo pesme na mom imenu. Znaš kako se kaže Karolina na finskom? Kako? Karolajne, no. Ja ne mislim tako. Srela sam nekoliko Karolina ovde, nekoliko devojka koji se zove tako. I nijedna se ne zove Karolajne, nego svi su Karoline gore. Ovde. Mala kamerman je malo zbunjen. Znam da je zbunjen, to vidim, da. Uopšte ne gleda gdje idemo, ali vamo idemo na neki feštu. Sad ćemo da otvorimo ovu feštu. Hoćemo, naravno. Evo, okej, Karolina je došla, može fešta da počne. Tako je da, evo, izvolite početi, možete početi sad. Kad sam ja došla, evo sad su počeli. Vidiš kako me slušaju svi ovdje. Da. Kojim ćemo putem. Karolina, Karolina, ti si naša cura fina. Tako je. Kako je, kako se očekuju, kako se osjećaš danas? Jako dobro, super. Evo, sređena za nastup, sređena za skoro nastup. Skoro sređena, da. Skoro sređena, dole sve, lijepo gledaj. Ovako ćemo nastup. Danas? To je danas nastup. Da. Dakle, bez ovih, hoće li biti gore te šalice? Biću, naravno, da, sve bez što šalice, sad vidite, gore. Možemo ovdje zakačiti. Sa šnalicama. Sa šnalicama. Evo, ovdje ćemo šalicu zakačiti. Tako, šta reći danas? Pa eto, čekamo je u subotu. U subotu dolaziš. U subotu ovdje, u isto vrijeme. Da, u isto vrijeme, isto sve prije nas. Ja znači, ovo je epizoda 3. Pa ja ću onda svakako biti u subotu, da, ali... Dobro, ali... Ja se nadam da ću nas ja, u finala. Da. Mi te očekujemo među prvi 10 u subotu. Daj Bože. Ti se nadaš, mi znam. Da, super. Pazi, ti je spremna i ono, znaš. A jesmo li joj dali poljubac onaj jedan standard? Molite, nećemo. To je jedan specijalni. Oh. Imamo poklon, ja za tebe. Evo ga. Mumin. Za tebe. Finska ličnost godine 2000. Evo ga, to je poklon, Mumin. Slagalica, kad ti je dosadno, onaj, da imaš... Da imaš šta da radiš kad ti bude dosadno. Dobro, znači to ćemo uvek posjećati na vas. Bravo. Mumi. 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 Ili na finskom Mumi. Mumi one i Mumi two. Mumi one. Mumi one, Mumi two. Okej. Ćao. Ćao, Mumice. Ćao, Mumice. Završila treća epizoda. Treća epizoda, gotovo. Ajde, čao. Španska ona serija, snimamo se.